Pred nama je pravi prolećni dan, sunčan, topao, ali ne u potpunosti stabilan. To znači da će tokom većeg dela dana u našoj zemlji biti pretežno sunčano i suvo, dok se posle podne očekuje lokalni razvoj oblaka. Ti oblaci će se nalaziti na visini od 4 do 8 km. Iz tih oblaka posle podne će povremeno padati kiša i pljuskovi. Padavine će danas biti rezervisane uglavnom za zapadni i središnji deo Srbije, tačnije od Sremske Mitrovice pa sve do Kruševca, sa akcentom na područje oko Trstenika, Goča i Vrnjačke Banje. Ovakvo vreme pratit će umeren do pojačan severni i severozapadni vetar koji će duvati tokom većeg dela dana. Što se temperature tiče, bit će slično jučerašnjoj. Danas u najtoplijem delu dana od 25 do 29 stepeni. 27 će biti maksimalna dnevna u našem glavnom gradu. Od sutra u našoj zemlji stabilnije, bez kiše i bez pljuskova. Takođe, temperatura će biti u postepenom porastu, pa ćemo ponovo imati vrednosti iznad 30. podeljka. Srbija će od sutra biti u jednom toplotnom talasu, doduše mini toplotnom talasu, koji će trajati samo do utorka. Od utorka sledeće sedmice ponovo sledi zahlađenje.